Olimpijski komitet Srbije i kompanija Toyota Srbija treći put su u Nacionalnoj vozačkoj akademiji u Subotištu organizovali trening bezbedne vožnje. Kroz niz teorijskih i praktičnih vežbi prošli su profesionalni sportisti, strelac Milenko Sebić, atletičar Strahinja Jovančević, kajakaš Branko Lagundžić, kao i članovi Olimpijskog komiteta Srbije. Ja mislim da je ovo idealna prilika za sve građane da dođu i da osete te riskantne situacije, pošto u saobraćaju svaki dan se susrećemo sa nezgodnim situacijama. Ovde imamo priliku simulacija i udesa i šta se dešava kad su podloge klizave, a da pritom da je sve bezbedno i da možemo u realnosti da vidimo šta se dešava sa vozilom i kako možemo da najbolji način da eskiviramo nezgodu. Trening je namenjen pre svega vozačima koji prelaze umerene kilometraže i koji koriste automobil uglavnom za prevoz od kuće do posla. Cilj je prepoznavanje i izbegavanje kritičnih situacija u saobraćaju. Iskusni instruktori Nacionalne vozačke akademije doprineli su da i teorijski deo obuke bude jako zanimljiv. Polaznike upoznaju sa važnim činjenicama koje im mogu pomoći tokom vožnje. Mi svake godine organizujemo bar jedan trening za naše olimpijce, jer smatramo da oni kao reprezentativci naše zemlje, ljudi koji nas reprezentuju u svetu, imaju jako veliku potrebu da se bezbedno transportuju i prelaze ogromne destinacije svake godine, što zbog takmičenja, što zbog treninga, što zbog svojih privatnih obaveza. I nama je veoma važno da im na ovaj način ponudimo jedan trening kojim će postati još bolji vozač, koji će ponuditi i sebi i drugim učesnicima u saobraćaju veću bezbednost. Najzanimljiviji deo treninga odvija se na trkačkoj stazi i na različitim poligonima i simulatorima. Učesnici su imali priliku da probaju i nauče određene manevre tokom vožnje u kritičnim situacijama, kao što su nagla kočenja, izbegavanje prepreka na klizavom putu i simulacija prevrtanja automobila na krov. Ovo je veoma dobro iskustvo za mene, jer sam relativno mlad vozač i pre nekoliko meseci sam dobio pravu vozačku dozvolu. Danas sam naučio neko novo iskustvo i samim tim nadam se da ću biti još bolji učesnik u saobraćaju. Meni se to dopada, evo baš iz tog razloga sam tu. Prošli put nisam uspeo zbog svojih takmičarskih obaveza, ali evo sad čim sam ugrabio priliku, došao sam da vidim i da osetim kako je to voziti takvim uslovima. Toyota je partner Olimpijskog komiteta Srbije, ali i Međunarodnog olimpijskog komiteta. Mi kao Toyota Srbija smatramo da je to jedan globalni pokret, jedna globalna saradnja i bilo bi jako teško da na lokalu organizujemo nešto ako bi ovako ne bi lepo i divno sarađivali kako već godinama sarađujemo s Olimpijskim komitetom Srbije. Osvajač bronzane medalje na Olimpijskim igrama u Tokiju, Milenko Sebić, još uvek nije ispunio normu za Pariz. Rezultati su porasli, ne sad toliko, nego su se pravila promenila i jednostavno ta pravila sad dozvoljavaju da neki takmičari koji su bili slabi, da kažem na neku sreću, mogu da uđu u finale. Po starim pravilima se otprilike znalo ko je tu u tih top 15 i uvek su se tu samo vrteli ti ljudi jer je bilo izuzetno teško gađati konkretno trostav 3x40 koji zahteva dosta snage, pripremljenosti i treninga, a sad je to nekako lakše. Desi se da ljudi koji su ajde bili 30 na svetskoj rang listi mogu da konkurišu za finale. Jednostavno je dosta teže i naravno oružje mora da bude na maksimumu i municija da bi mogli da postignemo što više rezultate. Eto, ja sam ove godine imao baš dosta pehova sa oružjem i nadam se da smo sad u posljednjih par meseci to rešili, pa ćemo da probamo da se izborimo sledeće sezone za tu olimpijsku godinu.